Ćao ljudi, moj novi video. Danas smo kući, kiša je nekako. Zašto? Jučer sam vam postavio moj novi video i moj prošli video i sad ću da vam pokažem video. Sad ću da vam pokažem taj video kako izgleda. Taj video kako izgleda inače. I obavezno se lajkujte i subscribeujte na moj kanal. Obavezno da stignemo 100 subscribera. Okay, to je moj video. Sad ćemo da ga isključimo. Da, inače. I kako vam je inače u školi, meni je loše. Da, inače, čao.